Vidi ko nam ide. To je ona nova iz četvrte što je Žarković lupo macole. A kako se uopšte zove mala? Senka. Senk. Aj, ćao. O, pa gde si mi ti, Senk? Humoram. Baš ste mi, dragi. Tužno. Kučka. A nije ni čudo što se drndala sa Žarkovićem. Jebote, hodajućim dokazom Darwinove teorije. E kako je to ime uopšte Senka? Senka zvana... Zvana... Pa da ti ja malo polomim pičku bezobrazno, a? Ma pogrešno si me razumeo. Izvini, Tom, mi pričali neke naše gluposti. Gluposti, a? Znači, ja sam glup. Jesi, brat. Glup si kao kurac. Pa sad ću da ti napunim glavu olovom, dileo jedno. Gde si, Voro? Šta je, opet maltretiraš klince, a? Klince? Ma jok, bre, to smo se, ja i moj kum malo šalili, a? Jel' tako, kume, a? Jeste, kume. Nemoj da diraš tičinog druga, okej? Okay. Okej, bre, pa mi smo ti najbolji ortači ovde, bre. Kumovi. Isti si, Igor. Isti brat, mamo vam jebe. E, jebi ga, drugari. Pazite se. Slušaj, kume, ako ti treba ona mala... Senk, tvoje... Vidimo se, faco.